ja ovako, znači, znaš ti koji je to adrenalin, ono, još, znaš, ono, mrake i, znaš, obrise, vidiš i ovako. Jo, kosmonauti i zvezde, prvo i prvo hvala da ste kliknuli na ovaj klip, kao drugo, znate šta ću da kažem, danas je posljednji dan da kliknete dole na kurs da dobijete po akcijskoj ceni, odnosno 2 za 1, znate sve o čemu se radi. Ako ne znate, znači imamo kurs na Instagramu, Instagram marketingu, koji ako danas se prijavite, možete da uvedete još nekog, što znači platite 100 evrića, ali dvoje ljudi idu na Instafaksić. Tako da, to je to, a sada idemo na klip. Ok, šta imamo danas na meniju? Znači, ispod klipa, samo ne znam koji je klip. Znači, ispod klipa, aha, kreativnost, bla, bla, to je bilo pre par dana. Kapiraš, fucking, ono, bullshit, znak pitanja. What? Tebi se moj content, imaš nešto kažeš na moj content? On content ima nešto. Se vidi ovo sad? Se vidi šta radi? Ne. Okej. Okay. Ovako. Aha. Dođeš na njega. Da ono vidi se. On mene prati. Dobija znanje. Znači, eksploatiše me i sere. Gledaj sad ovo. Papete, pa blok. E sad idemo još, pazi sad ovo. Jel idemo i report? Nećemo report, da. Ćao! To je bilo to! To je bilo to! Pogrešan navik. I još se nešto će još. I još izbrišemo ovako. Ne, fucking pogrešao sam, undo. Pogrešan sam komentar izbrisao. Nije ni bitno. Na kraju krajeva nije ni bitno. Ok, znaš kako trebaš da gledaš ako hoćeš da uđeš u neki ozbiljan biznis? Pa. Znaš da gledaš ozbiljnu statistiku? Šta to znači? Evo ti jedna statistika. Znaš da 2 trilijona kvadratnih metara gradova će da se izgradi do 2060. To je kao da se gradi New York svaki mesec. Popločavamo tom brzinom. Znači svaki mesec novi New York sledećih 40 godina. A mi nećemo imati zavara površine? E, imat ćemo najšatir. Onaj te, znači, vrlo mali deo je pokriven, ali definitivno to će da se desi. Okej, okay. Znači to je statistika. Šta onda počneš da razmišljaš, okej, okay, gde ja trebam da se uriješ, šta bi bilo dobro da se bavim, čime bi bilo dobro da se bavim? Proizvodnjom betona, cementa, cigli, armature, prozora. Bill Gates je danas i izbacio, ko ne prati Gates Notes, neka pogleda, gatesnotes.com, verovatno, ili tako nešto. Odličan blog, ja dosta puta od njega ukradem neku knjigu, pošto čovjek čita kao manijak, ono. Ne znam, što neku nebuloznu količinu knjiga pročita i onda ako ih, i onda kada on posavetuje da treba neka knjiga da se pročita, ja onda uzmem pogled, neki put ne mogu da razumem, zato što sam mentalno retardiran, jer čovjek je fucking genij, a neki put knjiga legne. Bez veze, skinuo sam neku knjigu, šta je rekao? Znači, znaš kad krene ono kao i to pola sata slušam knjigu, dve reči nisam mogao da razumem. Ali da, u svakom slučaju neke stvari su stvarno okej. Okay. Tako da to su neki izvori. Polako ćete saznati ono, ja ne znam stvarno dakle me i dolaze sve informacije, ali da, većina iz knjiga i empirijskog i šljak je ovde. Možeš pitanje? Je li imamo neko pitanje? Ajde, može. Petre, da li može neko kanal u klipova? Kroz koje kanale bi došao do ciljne grupe 40 do 70 godina kao i porodice? Pošto stalno pitaš kakav je proizvod, radi se o proizvodu slash usluzi, a to je pametan dispenser, kutija, za medikamente, odnosno lekove, koji može koristiti cijela porodica, a ne samo jedan korisnik. Business model je zasnovan na modelu mesečne pretplate. Bio si u Nišu, čuo si za nas verovatno, hvala ti. Ok, znači, porodica ne može da bude ciljna grupa. To je prva stvar. Zašto? Zato što porodicu sačinjavaju ljudi, neki ljudi. Tako da ti moraš da to, znači, ne prodaješ porodici. Možeš da kažeš, aha, da vidimo ko u porodici je decision maker. To je obično ko, Ivana? Mama, žena. Mama, žena. I by the way, žene troše najviše para. Može bi prave pare, žene troše pare. Pa, tako jeste. Pritom, zašto one troše? Zato što je pametnije da one troše. Jer one znaju na što treba da se potroši. Muškarac nema blage veze na što treba da se potroši, on bi uzeo i kupio sebi neku igračku, a.k.a. motor. Bum! I otišao kako se to kaže... U krizu srednjih godina. Otišao bi ka sunsetu.
Da. Ovaj, i zato žene uzmu ovaj stvar u svoje ruke i kažu get the fuck, mi moramo kupimo dispenser za lekove, jesi bolestan. U vugla. Okej. Okej, znači dve kafe ne. Jedna kafa pred snimanje da, dve kafe ne. Bilo kako bilo, onda uzmeš i kažeš kako da targetujemo žene koje su 45+. Ho! Facebook, druže. Facebook. Šta je dobro kod žena koje su 45, 50, 60+. Oni čitaju sve na Facebooku. To su njihove platforme. One tamo imaju sve slike. Vrlo je teško da se prebace na drugu platformu zato što su tamo. Sede, ne koriste. Znači, one uzmu vreme da dođu i sednu za Facebook i da ga odrade, da pregledaju feed. E, i to je vrlo bitno da razumeš. E sad, ako je to tako, to znači da trebaš samo da napraviš neki sadržaj i da ih zainteresuješ i da počneš da praviš community. I onda kažeš, slušajte, hajde recimo danas, odnosno sutra ujutru, svi kad se probudimo, da pustimo ovu stvar. Jesi probudiš vesel. I tako polako gradiš community. Kapiraš? Mislim, sad sam lupio zato što sam prošao, zato što ko me prati na Instagramu zna u čemu je trik. Ko ne, ovaj, pa zapratite me na Instagramu, @PetarVasić, to je to. Drugim rečima, počneš da skupljaš ovaj community, počneš da pričaš sa njima, počneš da se savjetuješ sa njima, pitaš ih gde grešeš, kako bi oni najrađe voleli tvoj produkt da kupi, da dođu do njega, lala. Onda da vidiš šta mogu sve da saznaju o tome, šta je, koja je prednost, zašto si bolji od konkurenta i tako dalje. Tako da ovaj, Facebook mislim da je za tebe platforma na koju bi trebao da obratiš pažnju. Mi kao, ba ne, svi su otišli sa Facebooka, niko fucking nije otišao sa Facebooka, ne sanjajte. Samo dosta više koristimo i Instagram. Jer vreme koje smo upotrebljavali pre za televiziju, gde smo kao ovako sedeli i pasivno preuzimali informacije, sada više ne trošimo tu, sada trošimo na druge platforme. To je to. Tako da Facebook je beast i dalje. Ako ništa drugo uzmi, napravi segment, vidi koliki je segment i sve će ti biti jasno. Ono. Ja 3 miliona ljudi na Facebooku u Srbiji, blizu 3 miliona. Sad ne znam, nisam dugo gledao. Posljednji put kad sam gledao bilo je nešto 2 miliona i 700 i nešto hiljada. Tako da, ali to raste. Kako art history content plasirate na TikToku? Imam ideje, ali mi naspram onoga što vidim na primjeru Mark Vienne i Matt Museum profila deluje kao da je ovdje sve obrnuto u odnosu na filozofiju TikToka. Okej, okay. Ideja treba da ti se rodi. Šta je, koje je art history? Šta, muzej, ne razumiješ šta? Hoće da promoviše muzej ili hoće neku knjigu? Knjigu o istoriji i umutnosti. Mislim, ne znam koji je produkt, to je fora. Istorija i umutnosti, okay. Činjenice neke nešto, slike. Okej. Šta misliš, da li postoji možda neka klasična muzika na koja bi mogla da se stavi u to vremensko doba? I zamisli, muzika i te ima to nešto. Ima jednu ideju. Fun Factory. Fun Factory. Fun Factory. Bukvalno Fun Factory. Šta mislite, ko je slikar ove slike? Jel tipa slikar ovog dela je odsekao sebi uvo? Da. I kako pogodi... Šta je bio hit iste te godine, ono? Mozart je, ne znam, nije izbacio to i to. I onda pustiš Mozarta. Može, pazi, pritom TikTok ne mora da bude samo muzika. Ti možeš najnormalnije da praviš storije kao i što praviš storije na Instagramu. Znači, šta, ti hoćeš da mi sad brainstormujemo ovde za njega? Pazi, ima gomile efekata tamo, znači mnogo, mnogo više nego na Instagramu. I imaš razne varijante toga. Ja bih bukvalno napravio kviz i onda pravio duel. Znači, okej, okay, postaviš, znaš ono, da li je tačan odgovor ovaj ili ovaj. Znači, imaš pitanje, imaš gore jedan i ovaj drugi. I onda svaku u duelu može da pokaže gore ili dole kada da ti odgovori koja je tačna godina, ne znam, napravljenog toga. Recimo. Da li ti se više sviđa slika? Da li ti se više sviđa ova slika ili ova slika? Da li ti se... Znači, milion i jedna stvar. Hoćeš ti kažem, kako se zove ta osoba? Dajte. Aha, ti se dobro sam pitaj, dobro ne. Ta osoba koja je to postavila, nije bila dovoljno dugo na TikToku. Da li si bio 10 sati na TikToku ili bila? Da si bila ili bio tamo, verovatno bi već skapirao. Tako da trebaš, mislim, znaš, onda kao, trebaš se posvetiš tome. Kreativnost nije, mislim, stvarno to je... I pritom, možda su ovo najgluplje ideje koje smo ti dali, ali kada budeš prošao i provalio šta ide, šta ne ide, vidit ćeš i još ti dosta više znaš o svom biznisu nego mi. Ja sam čuo bukvalno dve i pol rečenice. Veri mi, nije uopšte to problem.
problem je da uzmeš da skineš aplikaciju i da počneš da se igraš sa njom. To je jedini problem. Kreativnost tu stvarno nije problem. Jer, veruj mi, kada budeš to radio dovoljno dugo, samo će odjednom sve da legne. Uglavnom ćeš da se zaljubiš u to. Znaš zašto? Zato što... It's not usual to be loved. Tako bi ja recimo na TikTok odradio ovu pesmu. Onda, hoćete da vam ispričam još... Lego ja da spavam. Bože mili. Jedan takav, znači ovo što vlada ovo ludilo, i spavam i na svakih sat vremena odjednom shvatam da ne mogu da udahnem, kapiraš, i oko... I kako udahnem i odjednom te krenem da te srbi ono... I kašljem, jo, i tako na svakih sat vremena, zato sam umoran kao nenormalan. I u jednom trenutku, znaš kada si u ono polu snu, polu javi, više ne znaš šta se dešava, spavam, ležim i ovako pogledam i na ćošku kreveta fucking sedi osoba neka okrenuta meni leđima. Mislim, ko ne zna, mislim, ovo je malo spooky stan. Stvarno izgleda onako... I ja ovako... Znači, znaš ti koji je to adrenalin, ono... Znaš, ono, mrake i znaš, obrise, vidiš i ovako... I odjednom samo vidiš kako ustaje, onako. Sad, ja gledam sa leđa, viš, ono neki... Kao neki, onako, malo deblji tip, onako, ovako ustaje. I ja gotovo, znači, knedla, ono, grč ovde, i ovako počinjem da se dižem, i ovako, kako se okrenu u tom trenutku, ja se u stvari budim. I vidim istu scenu, fucking, samo nema tipa, ali pošto je sve u toj... Znači, palim ovo, puštam... Pokušam da se saberem, ono, brate mili, kako sam se usrao. Znači, van sebe sam bio. Bilo tipa 4 uveče. Baš sam se namučio večeras. Nisam sinoć. Možda neko ušao u tvoju astralnu projekciju? Ne, tako sam se namučio. Znači, ne možeš da veruješ. Ba neke, ne znam, da li taj kašalj ili ne znam šta je. Noćne more neke. Strašno. Ali dobro, eto, tako da pazite se, nemojte da navučete ovo. Ako počnete da kažete, u stvari ako počnete da kažete, već je gotovo. Pitao sam, ovaj kolega mi je, mislim, drugar, jedan je doktor i ja rekao, pa dobro, sve kaže, druže, nedelju dana će da traje i prestaće. Pa da, kaže, nedelju dana će da traje, kaže, mora da sazri to u tebi. Jebate, kakva smo bića, jadna. Baš smo jadna. Naravno da smo nesigurni sve s jebe, ne znam, ni ne znam odjedno šta nam je samo, počnemo da grcamo, jel. Ali nema šta, nema, može da se, a? Bolje je, da. Da, sad je bolje. Znaš koja je fora? Fora je da, to sam ti pričao, da čovek, da smo ljudi, ovaj, kaže, kako možeš da budeš srećni ili nesrećni? Neki ljudi su sad nesrećni, drugi ljudi su srećni. Pričamo o tome, o toj skali. Da imaš ono, znaš, kao ako je sreća od 0 do 10, neki ljudi su srećni, ne znam, od 0 do 4. I ne mogu više da budu. Hemijski sastav u glavi im ne dozvoljava. Neki ljudi su, pa recimo, bukvalno od 3 do 7. I žive od 3 do 7. Oni nikad nisu čak ni nesrećni. Ja mislim, ja sam tu negde, tipa od 4 do 8. Bez veze, ja nikad nisam ono... Mislim, upadnem ja u ono depro, ali kratko traje. Generalno, ja se probudim ujutru i... Drugačije ne znam. Stvarno drugačije ne znam. Neko pa je u problemu. Onda vidi sve crno, znaš. Kaže, žene dosta više gledaju, ovaj, mislim, vide tmurne stvari. To mi je baš žao. Nekaj put mi je baš žao žena. Stvarno. Znaš šta sam video? Znači, na TikToku. Ne mogu, ne mogu. Pa muškarci se ovako ne napiju, jebate. Ovako se ne napiju niti muškarci. Sve je ovo. Jesi video? Jesi vidio uopšte? Da, vidio. Devojko, devojke. Ste čuli? Da postoji granica u alkoholu. Ova je pala, ova druga kao koja je jedina normalna, je samo bang je ono. What the fuck? Šta šta? Poslije ću ti, ne mislim, ovako sam rekao, oh, god damn. God damn, god damn, zašto to rade? Zašto to, zašto, do, kako možete? Tako da ima neke devojke koje nisu sazrele, verovatno, otko sam. I dragi prijatelji, hvala da ste odgledali još jednu emisiju da probamo malo drugačije sa Petrom Vasićem. Biću i sutra sa vama, obavezno platite kurs, jer danas je poslednji dan. It's
Ljubio si kapere.